Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video gdje ću vam pokazati male trikove za pranje veša. U pitanju je konkretno beli veš i bacam definitivno najprljavije stvari. Ono što moram da napomenem da ja sa belim vešom perem apsolutno sve peškire, znači nije bitno koje su boje, posteljina također nije bitno koje je boje, za spavanje naše stvari i svašta nešto svih boja tu može da se nađe, kao i crveni fićin peškir, ali peškiri definitivno ti, naravno koje stavljam sa belim vešom, nikako ne puštaju boju, tako da eto, to smijem da radim, njih čak i stavljam nekada na 90 stepeni. Ovdje je trik za kako izbeliti veš bez bilo kakve hemije. Potrebna vam je morska so i to otprilike dve kašike i jedna obična pamučna dublja, da kažem, čarapa. Ja sam uzela ovu belu, malo veću. Ukoliko, kažem, imate neku drugu boju koja sme da se pere na 60 stepeni ili tako nešto, naravno da je možete koristiti. I deterđent za sudove koji god, ali bukvalno koji god da koristite, i ovako samo promiješati da se to onako lijepo sjedini. E sada, ovu čarapu možete vezati, ne morate vezati, uglavnom je ubacite u bubanj. Moj savjet je da ubacite u sredinu između veša, kako bi osigurali da ona se ne zaglavi ono kod vrata, što se meni recimo nekad često desi, da čarapa zapadne između vrata i bubnja, ne znam da li je to kod vas slučaj. I onda u pretinac gdje ide prašak, ja koristim konkretno ove kapsule, ali vi ukoliko koristite običan prašak, dodajte kesicu praška za pecivo. Ja, pošto sam imala jako puno veša, ali baš jako puno, stavila sam dve kesice praška za pecivo. I u deo gdje ide omekšivač sipate odokativno alkoholno sirće, možda može i jabukovo, ali ja uvijek koristim alkoholno, i možete po želji dodati u isti taj pretinac jedno desetak kapi eteričnog ulja. Vi znate da ja najviše volim lavandino, da uvijek pravim i omekšivač upravo odnosno sa lavandom, sa tim eteričnim uljem. I kao što vidite, puštam sada mašinu na 90 stepeni, ali možete pustiti i na 60. Mislim da će biti efekat isti. I to treba da vam ne samo izbeli veš, već skine apsolutno sve fleke. Ova žuta krpa, na primjer, magična je bila katastrofa. Evo, to je taj crveni peškir o kome vam ja pričam. Krpa ova, recimo, je imala 1 001 000 fleku na sebi. Ja sad koliko mogu vam to pokazujem. I ovo je zaista odlično sredstvo koliko ne želite da kupujete i bacate pare na beniš i ostale stvari. E sada, da li skida fleke za šareni veš, ne bih znala. Ja ovo koristim više radi dezinfekcije zbog alkoholnog sirćeta, tipa kada puštam veš na 60 ili 90 stepeni, da ne bi morala da puštam s vremena na vrijeme praznu veš mašinu. Vidite, tu ima i šarenih ovih bokserica što Fića koristi. Ova, recimo, magična krpa, ja ne mogu da vam objasnim kakva je ona bila. Žao mi čak što nisam neke krpe vam i pokazala. Evo i ove crvene Fićine bokserice. Sve to, ja kažem, ide najnormalnije mi na 90 stepeni. Ništa ne pušta od toga boju. Fića spava i ovim crnim majicama, to je sve pamuk, provereno i tako dalje. To su naravno peškiri, dobro, oni nisu ni imali neke fleke. Ja sada namjerno vadim apsolutno sve pred vama da bi vidjeli kako to realno izgleda, da ne bi bilo pokazujem, stavljam jedno, vadim drugo, jel? I ne znam da li sam pokazala onu čuvenu belu, evo da, malo sam ubrzala pri kraju. To je jedna, ona krpa od paročistača, da li će tu biti neka druga, sad ćemo vidjeti. Da, evo je sljedeća krpa, recimo, za sudove, koja je također uvek prepuna fleka, peškiri. I da, evo je ta krpa koju sam vam bila pokazala za brisanje podova, na šta to liči.
Mislim da ne moram da objašnjavam koliko je ovo efikasno. Ako ništa nije odneta da probate, ne može da škodi, ne može da šteti, jeftino i tako dalje. A sada jedan trik kako da veš vam bude kao opeglan kada izađe iz mašine za veš. Ja imam problem da moja mašina, mislim svaka mašina koju sam do sada imala, napravi takvu zgužvanu garderobu po završetku rada da to, kao što bih rekla, krava žvakala, jel dečji izraz, e, bukvalno takva garderoba meni biva po izlasku šarenog veša, pogotovo koliko ga ima puno. Ovde vam je potrebno samo aluminijumska folija i da napravite ovakve neke tri kuglice i takođe stavite između veša. Ja sam rekla, ko me redovno prati, zna da ne koristim već zadnjih, ja mislim, jedno 7 godina omekšivač, nikakav, sem onoga koga pravim, kao što sam rekla malo pre, sa alkoholnim sirćetom i eteričnim uljima. Inače, što se tiče običnog omekšivača, nemam ništa dobro da kažem, čak i majstori se slažu da omekšivači kvare mašinu, učine, ako osetite i ako imate problem sa smradom veš mašine, znajte da je to samo od omekšivača, a sa zdravstvene strane, šta omekšivač radi koži našoj, bolje da ćutim, bolje da ne pričam ništa. Sve alergije, reći ću vam evo samo da potiču uglavnom od omekšivača. Ukoliko su vam deca alergična, ukoliko vidite da imaju osipe, da imaju neke ekceme, da imaju problem sa suvom kožom, sa nadraženim kašljem, verujte, prvo izbacite omekšivač da vidite kakva će posle toga biti situacija. Pogledajte veš, konkretno moju pamučnu haljinu, znači ovo je čist pamuk, ne moram da vam govorim kako pamuk izgleda kada izađe jel, iz veš mašine, kada završi svoj rad. Ovde pokazujem, opet kažem, samo neke stvari. Još da neko nije ubacio belu maramicu, odnosno da mu nije ostala papirnata maramica u džepu, bilo bi super, jer bila mi je po cijeloj mašini i mrzim kada se to desi. Ja nikada nemam običaj da proveravam džepove stvari. Ovo je majica takođe pamučna fićina, nisam baš najbolje pokazala, ovo sad sam ukapirala pa sam malo spustila. Ali sve u svemu, pogledajte vi kako to izgleda. I zaista je, kažem, veliki spas, pogotovo za one ljude koji nemaju mašinu za sušenje. Međutim, mnogi se žale i da njihove mašine za sušenje prave haos što se tiče gužvanja, stoga nemojte bacati ove kuglice aluminijumske, već kada veš pustite u mašini za sušenje, dodajte i opet te tri kuglice, pustite na svoj omiljeni program, ja uvek puštam na isti, na 3 sata i 40 i ne znam koliko minuta i veš i odnosno mašina za sušenje posle sama skrati. Eto, nadam se da ste uživali, da vam je ovaj video bio koristan, pišite mi, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!